Una Veljković, 010-347, da ne čitam broj. Luna Veljković. Odmah da kažem, ako nekog nema, mogu, ili roditelji, znači može da se preuzme ovo na kraju krajeva u Domu kulture. Poklon paket knjiga, darodavac Skupštine opštine Pirot, Ognjen Kostić je dobitnik, 060, da ne čitam dalje. A neka se pripremi Snežana Popović, ona je dobila poklon paket knjiga, darodavac Domu kulture Pirot. Drago mi je što ima mnogo dece, naravno. Bio to Ognjen Kostić, Snežana Popović. Sledeći poklon su pripremili izdavači 16. salona knjiga, dobitnik je Dara Pešić. 018, ona nije naša sugrađanka po ovom broju, ali... Iz Bele Palanke, jel tako? Eto, drago nam je da ovo nije samo knjige samo Pirota, nego čitavog okruga. Peđa Malovac je dobitnik poklona koji daruje Muzej Ponišavlja Pirot. Neka se pripremi Jelena Krzić. Ne znam koliko Peđa čita, a Jelena Krstić je takođe tu. Darodavac Narodna biblioteka Pirot. Sledeći dobitnik je Ivana Živković, turistička organizacija Pirota je darodavac. Ivana je sa nama, drago nam je da ste ovde. Miloš Tanić je dobitnik poklona koji daruje takođe turistička organizacija Pirot. Eto, oni su na sajmu turizma, ali su pripremili hotel Sinko, darodavac je hotel Sinko. Olena Biočanin, sada Suzana Stojanović, takođe hotel Sinko. Po ovome vidite i ko su prijatelji salona knjige i grafike sa Domom kulture i Pool System. Pool System nagrađuje Anđelu Pavlović. Anđela Pavlović. Drugi paket Pool Sistema dobija Dunja Minić. Da li je Dunja Minić ovde? Tu stavljamo minus, direktore. Poklon paket knjiga, darodavac je ono preduzeće vodovod i kanalizacija. Tijana Petković je dobitnik. Nakon Tijane Petković, ona je sa nama, Dušan Minčić, takođe nagrada javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Dušan će imati šta da čita, imaće i Sara Mladenović. Darodavac je Alatnica Krstić i ona je bila uz 16. salon knjige i grafike. Ne znamo da li ima slikovnice, knjige za decu, ali lepi poklon ima, kaže direktor. Bila je to Sara Mladenović, Lana Todorović je dobitnik nagrade, takođe Alatnice Krstić. Aleksandar Simonović je dobio paket koji daruje javno preduzeće Komunalac.